Odlično! A tu si, Twilight. Moon Dancer pravi malo okupljanje u zapadnom delu zamka. Hoćeš sa nama? O, žao mi je, devojke. Imam puno toga da učim. Da li taj poni radi nešto drugo osim učenja? Mislim da je više zainteresovana za knjige nego za druženje. Znala sam da sam čula za elemente harmonije. Spike! Spike! Spike? Tu si. Brzo, nađi mi stari primjerak predviđanja i predskazanja. Šta ti je to? Pa, to je bio poklon za Moon Dancer, ali... O, Spike, znaš da nemamo vremena za to. Ali bili smo na pauzi. Ne. Spike! Ovde je! Elementi, aha, elementi harmonije. Vidi pod ponoćna ždrebica? Ponoćna ždrebica? Ali to je samo priča starog ponija. Ždrebica, aha. Ždrebica na mesecu, miti starog ponijevskog doba. Moćan poni koji je želeo da vlada Ekvistrijom. Poražena od elementa harmonije i zarobljena na mesecu. Legenda kaže da će najdužeg dana 1000. godine zvezde da joj pomognu da pobegne i da će ona doneti večnu noć. Spike, znaš li šta to znači? Ne. Odnesi poruku, molim te, prince.